futbolerima Pirotskog Radničkog, teško je pao poraz u Paraćinu jer su bili bolji rival od Jedinstva. Ali futbol je jednostavno takav. Mislim su već okrenuti novoj utakmici protiv OFK Brzog Broda, gde su apsolutni favoriti za pobedu. Imamo utakmicu i protivnika ispred sebe gde smo dosta lako u prvom delu ostavili ta dva boda. Ekipu koja igra dosta promenjivo, koja nema neku stabilnost u formi, koja je izgubila 5-0 na Vlasini, a 5-6 dana posle toga pobedila 5-1. Tako da neke amplitude dosta u njihovoj igri. Jedna ekipa koja je, s obzirom da je na Vajli u ligi dosta stabilna sa osvojenim bodovima i verovatno neće imati problem da ostane u ovom rangu, što im je sigurno i cilj. A mi imamo opet svoj cilj, neki znamo da možemo i da moramo da pre svega popravimo utisak za te zadnje utakmice i da odbranimo naš domaći teren, a to radimo u kontinuitetu u zadnjih, ja mislim, 4 kola. Inicijativa, sportska drskost i veća agresivnost će biti neophodni za pobedu. I opet se nadam da ćemo da nađemo u tu inicijativu i neka bolja rešenja i više nekog samopouzdanja i više drskosti neke fudbalske igre i da poentiramo ono što smo uspevali u nekim prethodnim utakmicama, da rano otvorimo protivnika ovde, to je negde ključ. Neki put ide lakše, neki put malo teže, ali nadam se da ćemo nadam se ranim vodstvom sebi olakšati situaciju, da igramo rasterećenije, da igramo s manje opterećenja i da budemo efikasniji nego u prethodnom meču. U trenažni proces se vratio Božidar Mančić, ali je teško da će biti u sastavu za utakmicu protiv OFK Brzog Broda. Meč će zbog povrede propustiti Oliver Tošić, svi ostali su spremni za meč. Filip Sekulić je svestan da igranje u Radničkom donosi sa sobom i obavezu da se pobeđuje u kontinuitetu. Svesni smo mi toga dobro da igranje u Radničkom odnosi određeni teret i svesni smo da pred publikom u Pirotu nemamo prava na grešku, da tako kažem. Mi smo ovde favoriti i kogo da dođe, da li prvi na tabeli ili poslednji, e sad najteže je igrati te utakmice koje su napred dobijene, znate. Ali svakako da smo favoriti, da idemo na pobedu. Ekipa Brzog Broda praktično, ja mislim da je obezbedila opstanak u Srpskoj ligi, tako da doći će ovde, nema šta da izgubi, igraće rasterećeno i šef nam stalno priča da je fudbal živa igra, da svašta može da se desi na terenu, ali svakako da od prvog minuta treba da se zna ko je Radnički i ko će da dobije utakmicu. Utakmica Radnički OFK Brzi Brod igra se u nedelju od 16:30 na gradskom stadionu. Snimak celog toka susreta iste večeri na našem programu u 21 sat.